Pa pre svega, ja ne bih nikada rekao, niti sam Vladana smatrao kao političara, mada kad se spomeni njegovo ime, pre svega mislim na druga, mi smo bili zajedno u gimnaziji, sada se više družimo intenzivnije, više zbog posla, ali pre svega mislim na to da on mene uveo u politiku. Ja sam bio totalno, znači, apolitičan, bavio sam se svojom strukom, radio sam u školi i mislim da on tu radio najviše, da je uveo ljude koji su bili van politike, o tome sad priča naša nova vlada, dva, tri čoveka koje i on znao da su kvalitetno radili posao. Nas je malte ne ubedio da počnemo da se bavimo, ja kažem, nisam, ni malo mi nije žao, jer je bilo stvarno korisno, naročito deca i svih građana Pirota. Napustio sam školu, ušao sam u sportski centar dušom kao da je moja kuća. Mislim da se on ponaša isto tako i prema opštini, kao jedan pravi domaćin. I mi kada se vidimo nekad zajedno, kada se, znači, družimo na onim otprilike i na slavama i na tim svečanostima, nas pričamo baš o tome koliko smo mi sebe uložili u sve ovo. I ne tražimo normalno niko ni da nam kaže hvala, mi za to i primamo i plate sve, ali moram da kažem da smo stvarno ono što njega odvaja od svih drugih, da je to radio od srca i onako domaćinski, kao da je to u svojoj kući.